den på månedski. Och nej, och nej, vi stänker väl här i bäg. Buža velika minijatura. Uvijek se upare po veličini i tako da. Koje vrijeme se mirite odlične vrste riba? Recimo, pasuka je već u 12. eventualno krajem novembra i možda početkom prvog mjeseca u 2-3 talasa ona izbaci. Ribljen je polovina trećeg mjeseca. Zapravo je i otvorenje 15. maja. A čeka preboli ona plaga i kre onda je dozvola ribolov. Maca je specifična. Dok je ulagali nekad, dok su oni imali mačno jato, veliki komada, oni su proizvodili mač. Međutim, jedan put, za ove sve godine unatraške, onaj, negdje oko 500 komada, mače i posijane područje pločara. Nikad više nije sjelo, da je bilo kom je siro kupio pa posijeno. Međutim, ona se uvijek pojavila, jer pasnika je njoj vrlo atraktivna riba za jelo. Najveća, recimo, koja je ustala da dođe, bila je to ovako. Već gore je suviše pripa, voda je to nema ništa. Ribaru je, mislim, i danas to ovo što se okupio svijet, to je bilo jedan veliki psihički odmor. Bilo ko voli, recimo, ne mora to samo zbog ribe, da se uhvati pa da se jede i tako da. Ti čim voliš ribu, ti ne možeš ništa drugo da misliš. Ništa, to je koncentracija samo na ono što je nešto. To je jedan psihički odmor koji zato jest ovakva masovnost, recimo vođu članstva i oni koji nisu članstva dolaze. Kako je bilo stanje prošle godine? Jeste išli u ribu prošle godine? Pa išao sam prošle godine, izlaze sam par puta, pa nekad se ufati, nekad se ufati, ali jako se ufati. Da, što je ribar u ovo gore se peče, nema šta. Jedna je ufaćena, ali druge kolege još ufatili, ali uglavnom sve dobro.